Poštovanje, predraže, evo, ovaj komentar ne počinjemo kako obično, ono najavu malo veseliju, ovo je stvarno jedna tema, jedan događaj koji se desio, jedna nesreća koja nas je pogodila. Ne znam šta da kažem, da li je nesreća ili je to tako moralo da bude, zato što oni koji rade, rade tako kako rade, a Boga mi, ovo je, ja se plašim, jedna u nizu stvari koje će nam se desiti, zato što plaćamo danak tome što jednostavno nemamo više kvalitet, sve ide partijski, sve ide a tebi ti meni, sve se može, ceo Beograd je većina ovo što se gradi od ovog dole na vodi, pa sve ostalo, sve je to rađeno na tom principu, tako da ono što je nekad eto stajalo je koliko 60-70 godine stajala ta platforma, nije se pomerila milimetar, kako su i ovi uhvatili, eto, na nesreću 3 mjeseca posle pade, šta da kažem, osim još, ja ne mogu da verujem, evo opet su deca poginula i to ne mali broj dece, pa dobro, mislim, je li ova Srbija majku mu, da smo se mi pretplatili, šta, mislim, ne mogu da verujem da ovaj, toliko dece u zadnjih godinu i više dana, malo jače od godinu dana smo žrtvovali, za koga, zašta, mislim, šta da kažem, kaži mi tvoj komentar, Predraže. Pa ajde da krenemo, znaš, ja sam baš kažem ti, ajde, kad imamo neku temu da pričamo, ne sećam se da sam se toliko posvetio da pročitam sve o ovoj tragediji koja je bila i stvarno ovako mogu da kažem da sam se nakupio jako mnogo informacija ovaj, o celom događaju, ali na kraju to može i što ti kažeš da se uprosti, znači ovaj korupcija nam uze krvavi danak, ovaj ovo 14 ljudi što izginu, ako nije i više, ovaj što se već naveliko ovaj pojavljuje vest. Ali ja bih ti rekao da ja mislim, u svoje vreme, ako se sećaš, Kurir je jedno vreme bio protiv Vučića kratko vreme, pa su ih posle kupili i oni su pravili tada kao anketu svaki dan najveća laž predsjednika Vučića i to je bila veća velika konkurencija i na kraju je pobedilo, ja mislim, nećemo da smanjujemo penzije. E sad, kad bi tako neko pravio nešto, ali ozbiljnije da kaže, najveća afera ikada do sada od kad SNS vodi, da nazovemo to afere, a tu je bogato, pazi, iskustvo od prvo, ja se sećam da je prva stvar čim su došli na vlast je bila izgubljena lična karta Andrejeva, pa posle Krušik, ne znam, Hercegovačka ulica, Jovanjica, pa Ribnikar i tako dalje. I ovaj, ja mislim da bi u toj konkurenciji prvo mesto zauzela ova tragedija koja se desila u Novom Sadu u petak. Ovo je stvarno čak bez konkurencije najveća afera koju smo do sada doživjeli od ove vlasti. I mogu to ako hoćeš nekako da ovaj dokažem, ali mislim da i ne treba. I šta sam se svega ovaj naslušao, ali ajde da krenjem od neke zadnje vesti koje sam čuo, zanimljivo. Znači, ako pamtiš, kad su bile ranije neke tragedije, ako ih je bilo nažalost dosta, uvek se pojavljivo naravno predsjednik i vrhovni komandant da nam to objasni nama svima i uvek je, pazi, objašnjenje bilo, događa se to u svetu. Jesi se sećaš, poginuli neki na građevini, eto, događa se, ginu ovi perači prozora. Onda poginuli ovi tamo ljudi u onim fabrikama što i proizvode eksplozive, eto, dešava se i u svetu se dešava, znaš. I šta god je bilo i u svetu se dešava, pa eto kod nas. I ja sam to očekivao da će i ovde da nam sad pričaju da padaju te natrešnice svuda po svetu, međutim nije to bilo, zato što se to stvarno ne dešava, apsolutno se ne dešava. I onda se sada desili, kako to Bog ugađa, što bi rekao moj jedan prijatelj sveštenik, znači u jutarnjem programu Pinka, ova govnara, jedna voditeljka sada gleda to da provuče. A gost joj je zamislio ovaj Predrag Marković, mislim da se zove istoričar iz SPS-a. I ona kreće i kaže, eto, i pre neku godinu u Đenovi je pao most pa je narod poginuo, znaš.
Znači ona hoće sad opet po onoj formuli, znaš, eto, dešava se to po svetu, pa i kod nas. I za neverovatno čudo, zamisli šta joj odgovori Predrag Marković, ono i odgovori, da li je to onako nije ne razmišlja ili ne znam šta, ali odgovori, kaže, taj most koji je pao u Italiji je radila mafija, zato je i pao. To je on rekao, znaš. Pa onda ga prekinuš. Tako da mi je to, znaš, u masi ovih informacija koje sam dobio, taj klip mi je bio poslednji i ovako krajnje zanimljiv. A pre toga ja bih samo rekao, ajde, ja pretpostavljam da su i naši slušaoci već dosta o tome svemu saznali, ali evo da krenem šta meni tu je zanimljivo. Na primjer, kad se uvek tako neko nešto desi, ja odem da vidim šta razmišlja Vučić, a Vučić razmišlja ono što piše Politika. Beogradska Politika je sad postala, znači, odavno je pretekla Informer, Alo, Blic i tako dalje, oni su onako ekstremno za ziloti za Vučića. E, ja sam sada, da budem jako argumentovan, baš sam pred ovo naše javljanje pogledao, kad odeš ti sad na Politiku na telefon, kako bi ti rekao da pogledaš njihov sajt, i idu vesti. Danas je, znači, ne, još dok traje žalost, prva vest koja se odnosi na tragediju u Novom Sadu je sedma. Pazi, sedma, i to je izjava Ane Brnabić da je 40 ljudi kao procesuirano. Prva vest je da je neki tamo musliman koji je ubio nekog tamo u Bijelom polju prešao u Srbiju. Pa je onda druga vest, pazi, opet o tom istom muslimanu kada ga jure po šumama tamo. Pa je treća vest da je u Iranu, ne znam, Ajatolah nešto rekao, drždaj, ne daj, pa tako dalje. Pa onda sedmu vest, dok nisu sahranjene žrtve, oni stavljaju ovaj događaj. Sedmu vest. Šta to znači? Da je sada taktika SNS-a da se ovo gura, da se o tome ne priča, da se gurne u neki ćošak i da se to zaboravi. To je jedino što mogu da urade, jer je evidentno da su oni apsolutno oni krivi. I onda je, pazi, ja nisam to pratio, sad sam pročitao, da, ajde da kažem, to je zanimljivo, valjda neko ima da ne zna. Znači, stanica je otvorena, što ti reče, pre valjda 3 meseca, a predsednik i vrhovni komandant je 2 puta bio na otvaranju. Znači, on voli tako da se više to vidi, 2 puta je otvarao tu stanicu. Stanica je koštala renovacija stanice je koštala 63 miliona evra, dok sam pročito nekog stručnjaka za građevinu koje smatra da je tu realna cena 15, a košto je 63. Šta je sad tu najgore za ovu našu vlast? Najgore je da su oni promovisali, pazi, onda posle toga je, ja sam ga gledao sada, bio je promotivni neki video, kao neki tamo stručnjak sada govori o tome da je renovirana stanica. To ti je hvalospev da Severna Koreja to ne može da napravi. Izuzetno, neviđeno, nikad tako nešto videli nismo. Blista, SIA, svetski standard, nema ni u Evropi, a sve to zahvaljujući naravno našem predsedniku. I to, pa sad ovaj dodaje, da to pokazuje koliko mi idemo u budućnost, koliko smo napredni, šta smo sve podigli, da je Novi Sad postao centar Evrope i tako dalje. I onda posle 3 meseca krk, razumeš, pade taj plafon, ubi 14 ljudi. I šta je sad još gore za njih? Ko je tu uključen u celu akciju? Braća Kinezi, Čelično prijateljstvo, brat Si, oni su to radili. A ko je bio nadzor? Pazi, jel tu su krivi oni koji su radili, oni koji su bili nadzor? A nadzor je mađarska firma. Pa sad imaš, pazi, sad je izašlo, ne znam koliko, imaš da čitaš 5 strana o toj mađarskoj firmi, kad vidiš ko je osnovo, ko je vlasnik, pa to je muljačina jedna da ne možeš da zamisliš. To je ista ona mafija kao ona što je pravila onaj most tamo u Firenci ili gde beše, u Padovi. Znači, Genovi. Znači, tu je sada za ovu vlast jako zajebano što su krivci evidentno za sve ovo, znači, i vlast i čelični prijatelji, mafija, Kinezi i
Mađari. I onda pazi što ti kažeš, oni su pokušali, međutim i dalje to guraju. Pazi da je tu kriva konstrukcija iz 64. Sad, pazi, sad skoro sam, sada u tim tekstovima sam, ajde i to da kažem, pročito sada stručnu analizu profesora građevinskog fakulteta i koji objašnjava. Znači, onaj krov, ta nadstrešnica teška, betonska koja je bila na željezničkoj stanici u Novom Sadu, nije bila tako teška i ogromna da bi štitila od sunca i od kiše, nego je projekat bio da je ona bila povezana sa krovom prenapregnutim betonom i bila je neka kontrateža krovu, znači deo te statike. I onda su ovi došli da renoviraju i neke, kako on objašnjava, kockaste ankere koje su držali te čelične sajle koji drže taj prenakrbnuti beton, oni su sklonili, valjda kad su ga renovirali. Šta će im, ajde, to bez veze neko stavio pre 100 godina. E, i onda pazi, dalje imaš te stručnjake, oni pričaju, ne daj Bože da sad imaš neku staru konstrukciju, ona nikad ne bi pala ovako od jednom dum dole, nego bi se vjerojatno prelomila na sredini pa bi malo krknula, a ne ovako koja pada zato što si mu tu izvuko si mu ono što tu konstrukciju drži. I onda opet pazi, to paljenje naroda, pazi da je to palo. Onda drugo pazi, čak i da je to palo od Titovih vremena, onda ti postavlja se pitanje kad se već rekonstruisala stanica što niko nije ispitao statiku te nadstrešnice, da li ona treba da se renovira ili ne. Drugo, pazi, zamisli to, predsednik je u 8 sati uveče taj dan bio na televiziji da se obrati naravno po 1500. put. I on je tamo izjavio saučešće i prvo što je rekao, pazi, da nije bilo rekonstrukcije. Posle toga, pazi, ideš na internet, pa čoveče, imaš video materijal da se vidi kako su skele i kako oni prave rekonstrukciju. Pa ne samo to, nego su pričali, imaš i onaj sa Majom Gojković koja je stoji Vesić i ona kaže mi smo rekonstruisali nastrešnicu i lepo žena nabraja tamo i hvali se šta su se uradili, da je to moderna i prvenstveno bezbedna stanica, najmodernije u Evropi, nikad niko u Evropi nije vidio tako lepu i bezbednu stanicu. Eto, to ne, ali pazi, ovo je, pazi, u tom propagandnom filmu, taj tip koji fali stanicu, on kaže prvo, rekonstruisali smo nadstrešnicu, sredili smo ovo, znači to se hvali, ali kažem ti imaš video zapise, imaš slikane ljude koji su na skelama i tamo rade na toj nadstrešnici, imaš video zapis da je to napravljeno i pojavio se inženjer, pazi, koji objašnjava šta je tu sve rađeno. I ovi sada, pazi, Vesić onako ladno kaže, ladno, i predsednik naravno s njim zajedno, da rekonstrukcije nije bilo. Znači oni nas tako tretiraju komentola ili ne znam šta. E sada, meni je samo veliko pitanje, ja se sad ovde, pravo da ti kažem, uzbunio narod, jer ovo je stvarno jedna tragična stvar i ozbiljno tragična i ozbiljno sada kad počneš da, to ti ono, znaš što kažu, terao si zeca i isterao mečku i ti sada kad počneš da proučavaš sada detaljno šta se ovde radilo, onda se ogoljava sve živo. I korupcija, i kriminal, i nesposobnost ljudi, sve se to sad na jednom mestu skuplja. Ovaj stručnjak čak, ajde koliko mu je verovati ovo što sam ti rekao, što je objasnio za taj prenapregnuti beton, on tvrdi da je sad u opasnosti i ona glavna krovna konstrukcija, jer je ovaj deo koji je bio njen pao. I on smatra da i ta krovna konstrukcija sad treba da se menja, da i ona ne rokne dole i pobije narod. Sad, ajde, nisam ja tu stručnjak, nego prenosim šta je bilo. S druge strane, pazi, ja uvek kad se nešto desi, ajde u redu, pogledam i strane novine, uvek da vidim, aj šta kažu ovi. I pazi, ono veče kad je Vučić rekao da nadstrešnica nije rekonstruisana, BBC, Deutsche Welle, Guardian, Jutarnji Hrvatski, pazi, ajde, to su ovi strani, oni su svaki u svojoj izveštaju napisao da je pala rekonstruisana
nacrešnica, svi, a jedino ovi naši objašnjavaju da nije. Tako da je to jedan skandal nad skandalima. I samo ovo ja da kažem pa da tebe nešto tu pitam, ali gledaj, ja sam mislio da sam pametan, a možda i jesam. I meni je prvo pitanje, prvo što sam pomislio, napisao sam neki tekst da je da je ova nacrešnica pala, glavni, ko je glavni razlog, ako imamo pet razloga, ja sam stavio na prvo mesto korupcija. Korupcija je ta koja je kriva na kraju za ovo. I ja sam, pravo da ti kažem, mislio da sam ja pametan, da sam se toga setio, međutim, to je izgleda vidljivo svima. Jer evo gledam u Novom Sadu, sada su izašli plakati na više mesta gde je slika Vučićevića, Vesića i Vučića, gde piše i ovoga čak Mone, ne znam što njega staviše, gde piše korupcija i dole njihove slike i otprilike oni su krivi za smrt ovih ljudi. Onda ovaj profesor, bio je ranije, ja mislim čak i predsednik jedno vreme Demokratske stranke, ovaj Pajkić koji je iz Novog Sada profesor na Pravnom fakultetu, on je imao izjavu gde direktno kaže da je ovo posledica korupcije koja vlada svuda. I onda, ne znam, jel ti misliš da je isto korupcija glavni razlog ili vidiš nešto drugo? Pa nije to, to je jedan od razloga. To je, ja ne znam, već pobele smo pričajući, nažalost, stalno se potvrđuju primjeri koji potvrđuju ono što mi pričamo već jedno duže vreme, a to je, i što ja mislim, ptice na grani u Srbiji znaju. Ovo je sada nešto što je rezultat našeg školstva i obrazovanja. Ovo je počelo 2000-ih tom čuvenom reformom školstva, a kulminiralo je u zadnjih 15-20 godina kako su i ovi došli na vlast i ono, znači, to je kupovina diploma, to je burazerska politika, ja tebi ti meni, zna se tačno koliko ko je ispitno, često se čuje, slušam, završio sam državni, ovo, rekao, slušaj, nemoj više to spominjete, ljudi, to je važilo pre 30 godina, 40 godina. Sada sve je to korumpirano, ja prisustvujem, pošto ti znaš da ja se kuburim nikako da sa tim građevinskim radovima, majstora nema, majstori koji su valjali pobegli su preko, ovo što je ostalo, sve je partijski vezano, znači ako ćeš pogotovo te velike poslove, to mora preko partije da ide, stranke da se dobije. Naravno, tu nisu najkompetentniji ljudi, nego ljudi koji su povezani u najčešći rodbinskim vezama, onda su spremni da daje određeni procenat za taj posao. Ja ću ti navesti samo jedan primjer, u stvari mogu te navesti nekoliko. Od ovih dana kako se ovo desilo, dobio sam raznorazne informacije, pogotovo iz Beograda. Recimo, jedan primjer je stara zgrada na Dorćulu, čovjek je kupio stan. Došli su majstori da mu renoviraju, to je ono stare, one široki zidovi, znači to na dupla cigla 42. I kažu, ma daj, kaže, domaćine, šta će ti ovo da mi tebi to malo zdeljemo, da suzimo, dobit ćeš već više kvadrata i tako dalje. I oni stvarno uzmu i izbruse mu zidove. Pazi, u kući, šta ja znam, to je kuća još pre onog rata. Pazi, ti si uzeo i te zidove od nekih, koliko su oni, 60-70, ti si ga dobio na 20. A sve ti je to po tom parolom, a dosta je, 20 ne treba ti više. Sada, ja znam, drugari kad renoviraju i tako dalje, stanove i ono, pa su puta čujem, ruše noseće zidove. Nije problem srušiti noseće zid. Pazi, to se nekada, ja sećam, mi smo renovirali stan, još 80. godine. Onda su majstori dolazili, noseći zid se ne dira, može ako se postave posebni oni stubovi i tako dalje, da se to zameni, znači i uvijek je morao neko ko se ozbiljno bavi, znači statikom, to je predmet koji postoji na građevinskom, na arhitektonskom fakultetu, znači dolazi ti statičar, on to meri, ne znam i tako dalje, kaže ovde ovako, ide ovde ovako. Sada, to, ja znam slučaj da je profesor statike došao i procenio i rekao, ljudi morate staviti ovde, ovo, dunđeri su došli, rekli, izvođač radova je rekao, ma da, bre, nema veze, to skidamo sve šta taj profesor lupeta i tako dalje. I ja verujem da je isti princip bio i tamo, došao je neko i rekao, ljudi, nemojte dirati te ankere, to tako treba, to je zato je i napravljeno tako. Došao je neki bajak koji je rekao, ma da, bre, ko će se zezati s tim, ajde, seci, to neće ništa, vidi kako je to čvrsto, u fazonu ono, ja bi preko ovoga, ja bi ovde protirao autobus, kao u onom filmu čuvenom, je li tako, ko to tamo peva. Znači, ja verujem da je to ne samo korupcija, naravno korupcija, ali prvenstveno
veliki, veliki, veliki procenat u tome ide igra neznanje, javašluk, to naše lako ćemo i sve radimo po principu lako ćemo. Pazi, najveći građevinski projekat u Srbiji, Beograd na vodi, padale su fasade, ali tako, samo srećom niko nije prošao. Vest 65 padale su fasade, ne mogu setim isto neka od ovih novih zgrada padale su fasade. Ti kada uđeš u novu zgradu koja je zidana recimo pre par godina, ona izgleda gore nego moja zgrada stara 50-60 godina. Znači, jednostavno ovde sve se radi loša kvaliteta, štedi se na materijalu, loši su majstori, arhitekte potkupljene ili nesposobne, jer sve sad imaš, ti više ne moraš da završavaš neke velike škole, nekad je taj arhitektonski fakultet bio ozbiljan fakultet, danas imaš da kupiš sve, tu imaš na internetu, neki plan kupiš za 100-200 dolara, potpišeš se, rokaj i onaj će tamo to da ti primi i to prolazi. Pazi, još gore, evo, priča se, to je isto jedna vest, ali evo, opet kažem, zbog ove tragedije nećemo se time mnogo baviti, nećemo se baviti samo da spomenemo. Oni ruše most, pazi, moroni, koji, Beograd nema dovoljno mostova, ne da ih imamo previše, nego mi nemamo dovoljno. Oni ruše most, pritom, koliko pratim ja, dosta pratim to, uopšte nisu doneli papirološki, pokrili to, znači treba dozvola za to rušenje i tako dalje i tako dalje. Ništa nisu radili. E, to ti je, kad sve to povežeš, onda dobiješ naravno tu nesreću, dobiješ tragediju, dobiješ to da je petoro dece poginulo, i to maloletne dece, i još dosta mladih ljudi, dobiješ, evo ja sam baš razmišljao pred ovu emisiju, prosto, gde god se okreneš ovde u Vojvodini, tako, čuli smo se, znaš nekog ko zna nekog ko je poginuo. Znači, neverovatno, ja još nisam, eto, i ono u Ribnikaru, i ne znam šta se dešavalo, tu smo onako posredno, znaš, aha, to je od onoga, ne znam, dete i tako dalje, ali ga nisi, ali ovde, prosto, da ne veruješ da koga god nazovem, zna nekoga, ovaj, ko je bio blizak ili je blizak sa tim ko je poginuo. Znači, neverovatno je, to su ljudi, nažalost, iz cele Vojvodine, to je ona jedna porodica, sa one devojčice i ono, znači, to je, ma to je strašno, to je, ja nemam reči, ovo je stvarno katastrofa. I ono što je najgore u celoj priči, sada su krenuli protesti, traže se nekakve ostavke. Kakve ostavke? Nema ostavke. Mora se odgovarati. Ministar građevine mora da ide, on je to potpisao na kraju odobrio, mora na robiju. Oni moraju da odgovaraju krivično više. Jednostavno, ovo se će sada ići po sistemu, čak ja negde i verujem da će oni namerno da istrujušu te, da će da oni da kanališu te proteste, da će da to bude jedno rastezanje i polako padalo u zaborav, da bi ljudi na kraju odustali. Ali ne treba zahtev da bude ostavka. Kakva je to satisfakcija da Vesić podnese ostavku? Ministar građevine. U zatvor. Dok mi ne počnemo da hapsimo, dok država ne počne da hapsi i sankcioniše ljude koji namerno to rade, zarad nekakve lične ili ne znam, partijske koristi, nama će to biti, bit će nam toga sve više i više. I ja tvrdim, ne do Bog da sam u pravu, ali kako stvari stoje, ovo će biti samo jedna u nizu građevinskih nesreća koje će nam se desiti u neko skorije vreme. Pazi, nema trika da neka od zgrada u Beogradu koje su sazidene u zadnjih par godina se ne obruše. Znači, nema trika. Pogotovo dole na Dorćulu, pogotovo kako se zove ovim delovima, pogotovo taj deo dole pored reke. To je sve močvarno, to je sve podvodno, dobar deo Beograda je pod vodom. Oni grade, nisu džabe ljudi koji kada se ozbiljno bavili građevinom zidali po 1, 2, maksimum 3 sprata. Sada se kupi neka kuća, prizemljuša, sruši se, zida se soliter od 10, 15, 20 spratova, nije ni bitno, to će da se sruši kad tu priče nema. Znači, na podvodnom zemljištu, gde su lagumi puni vode, pomeraju Dunav, spremi se za pomeranje Dunava i Save, kada čim upomere malo korito, voda će izaći iz tih laguma, ostaje vazduh, to će se sruši. Znači, to su strašne stvari, šta se ovde radi, kakav je to je vašo, tako da nije samo korupcija, nego je pomešano, ja mislim da nas ubija neznanje, i stalno o tome pričamo, znači od, ne znam, ljudi koji su u najvišim vrhovima vlasti do ovih najsitnijih, to je jednostavno ljudi koji kupuju diplome, koji nikakvog znanja nemaju, nikakvog iskustva nemaju za poslove koje rade, koji su nagrađeni time, znači ti nešto zabrljaš, postaneš ambasador. Mislim, ja ne znam šta da kažem, ovo je, nažalost, tolika tragedija, plašim se, opet kažem da će biti to samo jedno u nizu koje će slediti
ali ovaj, ne bi voleo, zaista iskreno ne bi voleo, ali kako nam stvari stoji dok se nešto ne promeni, nama tu boljitka nema. Ovo je stvarno stravično, znači do sada, eto, opet kažem, ono što je bilo prošle godine, to su bili teroristički akti, dođe neko, ostreli tolike ljude, ali ovo je sad zbog nemara, zato što da bi neko zaradio stotinjak, 200 ili ko zna koliko hiljada evra, ti isečeš noseće stubove ili te već kako zove ankere, ti sečeš, staviš manje materijala, staviš loši materijal, pa, mislim, ljudi ginu. Ne znam šta da kažem, eto, kažem, užas i saučešće još jednom porodicama nastradalih i rodbini i prijateljima. Ovo je velika, velika tragedija koja je zadesila ovu zemlju i daj Bože da je ovo posljednje, ali plaši se da je to samo još jedno u nizu, opet kažem, tih građevinskih nesreća koje nam slede, baš zbog tog javašluka i svih loše određenih poslova. Ja bih samo se nadovezao, sada ti si ovo dodao, znači da je jedan od krivaca, ajde da kažem, obrazovni sistem ili pucanje obrazovnog sistema. Isto je meni zanimljivo kao čovjek iz starijih vremena, da sada imaš, na primjer, sad ja nisam ni znao to dok se ovo ne desi, znači imaš detaljnu priču ko je bio nadzor, od stvari ko je to kontrolisao, znači Mađari, mađarska firma. I onda pomisliš pre 40-50 godina kod druga Tita, mi smo ovde gradili i Đerdap i najvišu u svetu hidrocentralu u Crnoj Gori i aerodrom koji je bio u brdu ukopan i pravili smo i gazele i puteve i tako dalje, i tad je naravno kod svih tih radova i svuda bila potrebna i ta kontrola. I meni je majka građevinski inženjer i radila je te stvari, pa mi sad nešto priča, ima 90 godina. Ali pazi, tada je bila vrlo ozbiljna ta kontrola koja se radila na svakom onom stepenu kad se nešto gradi. I kako je mogu, pazi, možda ti zamisliš onda kod druga Tita da mi zovemo sad Nemce ili Holanđane ili Mađare ili bilo koga da nam to kontroliše? Ne, mi smo imali svoje kadrove naravno koji su to radili, a sad ih nema. Ili je tu, ili mi imamo kadrove, ali ovi muljaju lovu pa ubacuju ove da bi se ogrebali za te pare, vrlo verovatno. I onda, eto, sad, pre godinu dana je predsjednik i vrhovni komandant rekao da treba da uvozimo elektroinženjere iz Norveške, jer mi nemamo te koji znaju da vode ovde elektroprivredu. I onda, evo, kod mene blizu stanujem je naš, ipak u svoje vreme, jedan i svetski priznat elektrotehnički, građevinski i arhitektonski fakultet koji je na istom mestu i koji je godinama tu izbacivao neke kadrove, 300, 400, 500 ljudi godišnje ili 1000 za 10 godina, 10.000 inženjera. I toliko imamo tih i doktora i stručnjaka i tako dalje, da li je moguće da mi u svojoj zemlji ne možemo da nađemo ekipu koji će da kontroliše rekonstrukciju neke željezničke stanice, nego moramo da uzimamo sa strane? Da li je moguće da mi ne možemo da kontrolišemo, ne znam, u nekoj termoelektrani kako ide proces, nego treba da nam dođu ljudi iz Norveške? E sada, što ti kažeš, da li je uzrok tome da mi više kadrova nemamo, jer su nam dobri kadrovi ostali, a ovi sa kupljenim diplomama koji ne znaju ništa ostali, ili je to stvar korupcije? Naravno, napraviš da si ovom tamo iz Norveške dao 10 miliona, a daš mu 4, a 6 staviš u džep, što se radi, to je tako. Eto, podsjeti tačno, ja sam napisao, i daj da se ne hvalim, neki tekst, mislim da sam lepo napisao, da sam rekao ovo što sam čuo sa 10 strana, pazi, ja nisam imao ta iskustva, ali sa 10 strana imaš, na primjer, da trebaš da zoveš, ne znam, nešto, vodovod, elektrodistribuciju, penzionere, zdravstvo, ne znam koga, treba da zovneš da nađeš neku informaciju i ti zovneš i shvataš da onaj službenik ne zna da ti odgovori na pitanje koje ga ti pitaš, a on je zato, jer je on, razumeš, jer je on jedno govedo koji je tu zaposlen od SNS za zasluge. Ja znam, pazi, koliko ljudi koji mi pričaju da rade u tim državnim institucijama, i ranije si imao, na primjer, odeljenje od 7-8 ljudi koje je nešto radilo.
E sad to odeljenje ima 20 ljudi, a rade isti posao. 20 ljudi, a bilo ih je 5. Jer su oni nasilnički zaposleni kao ovaj zaslužni ovaj SNS-ovci. I onda kad vidiš da imaš jedno, ti si se sreto sa tim lično problemima, jel tako, i kad si imao onaj problem sa kućom ili negde, ja sam znam ljude koji mi kukaju za to, i onda kad spojiš te dve stvari, znači kad pomešaš korupciju i pomešaš jedno teško neznanje u našoj administraciji, teško neznanje, kad to promešaš u receptu, dobiješ ubistvo u Novom Sadu. To ti je smesa jednog i drugog, naravno tu možeš da dodaš još nekih silnih, ovaj, nama je bre čoveče, ona Maja Gojković koju ti pomenu, ona kokoška, ona ti je savjetnik u Nuklearnom institutu u Vinčije, ona je tamo savjetnik, eto ti je jedan lep primer. Pazi, i ti gledaš... počinje, ja se sjećam, ti se sjećaš 80. godine, ti si na 1000 svršenih studenta imao 14 doktora nauka. Na 1000. To je bio neki, tu smo bili neki prosek evropski, šta ja znam, to je bilo normalno. Ne tako davno sam čuo statistiku da su mi na, da mi na 1000 imamo 170 doktora nauka. Pazi, ja sam ne, čuo, ne, samo ne, da ti dona dodam, ja ne, sam ne, čuo... Izvini, zašto? Ti kažeš nemamo, pa nek mi... Ne da smo imali građevinsku operativu, ne da smo imali građevinsku operativu od ovih firmi koji su gradili puteve, to što kažeš, mostogradnje, energoprojekt, autoput, 25. maj i tako dalje, sad ih nabrajem, planovi, šta znam. Znači, gradili mostove, gradili smo sve živo, imali su vrhunsku bre operativu koja je mogla da stane na crtu i naši putevi koje smo gradili po svetu, decenijama su stajali. Decenijama. I to ja sam, ja imao sam prilike da idem u Africi, i kaže, vidi, ovaj put su gradili naši. Put stoji čovječe 20 godina u afričkim uslovima. Kaže, gle, sad ćemo dođemo na deo koji su radili Francuzi, ne znam, nabrajaju tamo. Znači, bili smo, bre, ozbiljna priča u tome. Ti si sve to razbucao, oterao, ljudi su otišli preko, primio si ove kvazi doktore, prepisivače, copy-paste, tehnologiju, sramota, bre, da kažeš, nekad je bio ponos, je, bre, magistar čoveče, magistar, bre, to je ozbiljna škola, trebala se završi. Danas niko, bre, neće bude magistar, odmah idu na doktorat, bre, razumeš, copy paste, ovaj mu prizna, ovaj, prizna mu to i doviđenje. Sve doktori nauka u svim raznoraznim oblastima. Danas sramota, bre, u ozbiljnom čoveku da kaže ja sam doktorirao. Ma daj, bre, šta si doktorirao, 1000, ko košta, 4000 evra ti košta doktorat, 5. A to da, je ali problem, samo bi ti dodao. Izvini, mi smo od takvih stručnjaka kakve smo imali, došli smo do ovoga da te neko zeza, bre, što ti kažeš da ti jedna pravnica bude savjetnik, razumeš, ovaj, u Vinči, gde ono, znači, na projektima nuklearne energije. Čemu mi, bre, pričamo? Čemu mi pričamo? I onda smo sad svi šokirani što je palo. Pa zato je palo, bre. Zato što je sve copy-paste. Zato nam tako ide. Tako nam je pravosuđe, tako nam je ekonomija, tako nam je zdravstvo, tako nam je obrazovanje, taka nam je građevina, taka nam je poljoprivreda. Čemu mi pričamo, bre, ljudi? Pa ovo je opšte rasulo. A mi još nismo dodirnuli dno. Ja se plašim da nismo. Da može još dublje da se botam. Ne, znaš šta, ne pada. Samo da nadodam na ovo tvoje što si rekla, opet informaciju, da sam ja našao informaciju da u poslednjih 20 godina doktoriralo je više ljudi nego u istoriji našoj od prvog doktorata do danas. Znači, ovaj, mi smo više doktora dobili nego što su za sve godine ranije, ali dobro, ajde, valjda, to tako ide. A ovaj, opet, što kaže, ovaj, znaš, ne pada sneg da pokrije breg, nego i ova teška nesreća ovaj, je i opet i mnoge druge stvari pokazuje. Naprimjer, ova Ana Brnabić je izjavila, pazi, u prvi dan u tragediji, pazi, u tragediji ona izjavljuje, opozicije je samo krivo da nije bilo više žrtava. To je njena izjava. I posle su ajde reagovali ovi iz opozicije, napljivali i tako dalje, ali opet to pokazuje koliko smo zatrovano društvo. Stvarno zatrovano, totalno zatrovano, i koliko je ovde mržnja
i prepucavanje zahvaljujući ovom SNS-u postalo mainstream, jer to je ono što se radi svaki dan, apsolutno svaki dan. Mene samo, kažem ti Nenade, ajde, mi analizirasmo ovu situaciju sa tragedijom u Novom Sadu, ajde, to nije, nismo tu nešto, ne treba čovjek nešto mnogo ni da je pametan da ovo sve samo pokupi i da kaže, ali meni je sad nešto, da stvarno treba da se ajde neki ekspert i tako dalje, evo, da predvidiš, a šta će da se desi u sljedećih, na primjer, par nedelja? Šta će da se desi što se tiče ovog slučaja? Pazi, oni najavljuju, ne znam, istrage, svi živi su sada ispitani, ali pazi, ti si rekao da bi ovog, što se potpuno slažem s tobom, da ovdje ne treba da bude ostavke, da se ne viče ostavke, ostavke, nego robija, robija, robija. Ali ti imaš slučaj koje ja znam, a ko zna koliko ih ima, ovih kojih ne znaš, razumeš? Naprimjer, da je Žeksov sin u drogiranom stanju ubio devojčicu na pešačkom prelazu i nije išao u zatvor. Ti imaš sad skoro ovdje da je sa kokainom u krvi kum Vučićev razbio svoj, ne znam šta ima, Macerati o zid i nije dobio, nije ni izgubio ni dozvolu, čoveče, zato što je imao kokain kad je vozio. Evo i onaj, šta je, pazi, tih primjera, da neko ko je vezan sa vlašću, da je ovde, da mu je dozvoljeno i da ubija i da radi šta hoće, a da ne ode na robiju, imaš koliko hoćeš. I to je jedna od tužnih stvari. Ja, znaš šta, ova Francuska revolucija, ako se sjećaš, ona je imala taj logo sloboda, jednakost, bratstvo. To je bilo u Francuskoj revoluciji buržoaskoj i lepo je to rečeno. Znači, ajde da su to neke vrednosti ljudske, bez obzira što su ovi posle giljotinom pobili toliki narod, ali onaj ko je smislio to sloboda, jednakost i bratstvo, dobro je smislio neka tri principa na kojima treba da živimo i kako bi ti rekao, i u društvu i u državi. Mi imamo ovdje kod nas kontra, znači imamo robstvo, ne slobodu, imamo, da ne kažem nejednakost, nego tešku diskriminaciju, a o bratstvu i da ne pričam. Pazi, toliko se mržnje seje među narodom da je to čudo jedno. A pazi, ta nejednakost je strašna, pazi, strašna ta diskriminacija, stvarno bode oči. Ja ovdje gledam kod mene na pijaci, kad onaj s BMW-om, onim najvećim, stane ladno, pazi, na ćošak ulice preko pešačkog prelaza. I tu stoji i drži taj auto, ne može od njega da se prolazi. Znači, možemo se. E, vidiš, ja ne kažem da je ovaj zapad bolji i da tamo nema tih kvarnosti, ima i tamo korupcije, naravno, i svega toga. Ali oni, bar ovo jednakost, da kažem, sloboda i to bratstvo, oni bar s polja, pazi, pokazuju da toga ima i nemaš nekih primjera da kažeš da nije tako. Naprimjer, naročito, naprimjer, ta diskriminacija. Ja sam živeo u Australiji gdje, naprimjer, ako bi ti išao za neki posao da konkurišeš, pa te oni, naprimjer, ne prime zato što si, naprimjer, da si debel, jebik, ajde. I ti ako imaš taj dokaz, to ti je najsrećniji dan u životu, jer ti par miliona dolara možeš da uzmeš za dokazanu diskriminaciju. A ovdje je ta diskriminacija kod nas na svakom koraku. Tako da to što ti misliš da bi Vesić trebao da ide na robiju, i trebao bi. Pazi, gledaj ti sad, što opet ti kažem, ne pada sneg da pokrije breg. Sada ti izlaze biografije Vesića. Vesić u policijskoj uniformi 99. bio na Kosovu, odakle je isteran. On je dobio otkaz na Kosovu gdje je bio policajac, e sada okolo se priča da je krao po
albanskim kućama kao policajac, pa da su ga ovi naši zbog toga smenili. Posle toga u Demokratskoj stranci ima one afere sa fudbalskim klubom, sa krađom. I kad su došli ovi na vlast, njima su trebali iskusni lopovi. Pazi, iskusni lopovi koji zna kako se krade državna pare i kako se radi korupcija i kako se to uzima. On čovek to zna, stručnjak je. I onaj Grčić koga su toliko kudili što je otišao u elektrodistribuciju kao pečenjar, on je imao odličnu kvalifikaciju da zna da krade. On se u tome čovjek dokazao onom Obrenovcu. On je znao da krade, zna kako da se namesti ugovor, a da se lova drmne. I ti dokazani lopovi, Siniša Mali je pre nego što ga je Vučić uzo bio i tati i mami i dedi i ne znam kome je na njihova imena natovario stanove koje je uzimao iz, jer je radio kao stečajni upravnik. Znači, mi imamo ovdje jedan sistem da je ovaj Vučić kupio lopove najveće da bi krali za njega. Jer to znaju, pazi, to je neka veština i to treba znati. I sada kad dođe ovakav slučaj ko što je ovaj, neće on sad tog svog lopova da kazni, to mu je ortak i možda, pazi, možda ga i žrtvuju na kraju ako bude, po meni, ajde uzmemo Vesića koji je ovdje najkrivlji, on najgore što može da prođe da će ipak da ostavku da podnese, jer će ovaj od ozgoda mu kaže, slušaj, frka je prevelika, ovi su navalili, moramo da te žrtvujemo, daj tu ostavku. I on će da da ostavku, ali će i dalje da bude tamo zaposlan negde i da mulja samo da se ne vidi. Naravno, nastavit će svoj posao, što ti kažeš kakav je ostavka, to je budalaština totalna. I druga je stvar da će onda odluči, kao što sam od nekih čuo, da kada bude rekonstrukcija vlade, jer on je, čini mi se, sada za saobraćaj i za industriju tako nešto, pa će da mu otkače jedno i da mu ostave ovo drugo, što je opet njemu, razumeš, majdan da krade i da drpa i dalje. Znači, nema do te robije ništa što bi ti voleo, niko neće da ovde robija, a pazi, trebalo bi da se napuni jedno 7-8 ćelija sigurno.